status toke, hoće da budem onaj koji kleči i da u stvari pevam karaoke, tuđu muziku i tuđe reči. Dobar ti dan, dobri moj Predraže. Evo, počeli smo malo nesakidešnje sa stihovima Borislava Đorđevića. Ove nedelje preminulo rok pesnika. Nažalost, napustila nas je žena divnog osmeha, Rada Đuričin, i divna glumica, jedna divna osoba zapravo. To je prosto nekako izviralo iz nje. U istom danu, nedavno nas je napustio Siniša Pavić. Jesu ovo došla vremena umiranja? Šta se događa, moj Predraže? Pa dobro, ako se sećaš, brzo zaboravljaš, bila su nam gora vremena umiranja u koroni. Ja se sećam, znaš, kada nam je bila ona luda, nazovi korona, onda se čovek malo i zagubi, ne zna više ko umire, ko ne umire, pa su mi jednom napravili video sa, po, razumeš, par sekundi slike svako ko je umro, pa tu je stvarno bila galerija likova, evo samo četiri vladike pa nadalje, znaš, pa imali smo malo pauzu, pa sad idu drugi, ali to ti je tako, razumeš, ne mislim da je neka serija, dešava se. Ajde, od ovo troje što si pomenuo, što ti kažeš, Rada Đuričin će da ostane upamćena po svom divnom osmehu. Ona nije napravila, ako ćemo tačno, neke velike glumačke role, nije imala valjda priliku, ali ja sam je gledao, ne znam ti, ja sam je gledao sa Pavlom Minčićem u predstavi Kultno, jel tako, Olovka piše srcem u ateljevu 212, ali nju treba pohvaliti, naročito u ovim vremenima sad u kojima mi živimo, sebičnosti i opterećenosti parama, da ona, ja mislim, ona Taško Načić i ona Branka Veselinović po mnogim statistikama spadaju u umetnike koji su najviše besplatnih takozvanih koncerata dali, išli po školama, po selima, i dobro je bilo u onim vremenima druga Tita možda i stimulisano, ali to su bila ona stara vremena kojih više nigde nema, da glumac ode u neku osnovnu školu ili u neko obdanište pa animira decu, znaš, i tu je ona bila, ostaće po tome poznata. A ovo dvoje drugih što si pomenuo, Bora i koga reče, bi ga, i Sinišu Pavića, onda mora se priznati da su oni u onim, da kažem, svojim profesijama u koji su bili, ajde da sad ipak ne merimo na kilo, ali ako nisu najbolji, onda su bar u najvišem vrhu, tako da od Siniše Pavića ja ne znam šta je se snimalo od velikih serija na televiziji od ranije, jel više od igre, jel on pisao scenariju, pa Šojica nije on pisao, nego što, pa ono što je najpoznatije, na početku sam otpisan, a kasnije dolaze on od Boljeg života pa sve od ovih serija koje se mnogo prate na televiziji, tako da zaista jedan divan gospodin. Ja sam imao prilike da ga upoznam davnih dana, to je stilim, kako da kažem, odmeren čovjek, sudija je bio i jedan ovako, da kažem, ozbiljan igrač i čovjek koji nam je podario zapravo najgledanije, neke od najgledanijih serija u ex-Jugoslavija i kasnije. I da se ne lažemo, i dan danas, koliko znam, statistički gledano, kada se repriziraju te serije, džaba se Kraljica Šera, kako da kažem, hvali da najgledanije, ipak su te serije koje se repriziraju po 10 i 20 i možda put gledanije od svih tih njenih emisija. Tako da... Ali ne znam da se ti slažeš, možda mu se zalomilo pokojnom Siniši da je umro blizu Bore, ali nema to neke veze mnogo, ali ja sada opet malo davim, a i sad ću kod Bore, ja nekako kao neko koji se bavio proučavanje medija profesionalno, sve te događaje gledam i kako je medija to ispratila, znaš, to je meni sad bitno, dosta. I moram da priznam da sam ja kod Siniše Pavića, a za Boru je drugačije priča, razočaran, i mislim da je mnogo manje prostora dobio u medijima se napiše nešto o njemu nego što je zaslužio. Naravno, nije da nije pomenut, naravno da je pomenut, ali kad ti kažeš, ne znam, ja i ti smo malo pričali o ovome i onome, ali ja, ajde, sam stariji od tebe, ti si neka tu druga generacija, ali ipak pripadamo generacijama čije može da se, ajde, a reci mi ako preterujem, znaš, ali može da se kaže da nam je čak su ova dvojica, Bora i
Siniša nam čak i obeležili živote, razumeš, mi smo nekako živeli sa njihovim delima, sa Borinim pesmama, sa Sinišinim serijama, uz te, ne znam, i to su nam nešto, i to nam je bilo u onom najlepšem delu života u mladosti, pa onda ti iz te lepe mladosti sve što ti se dešava povezuješ, daš ono psihološki u nešto lepo. I onda ovaj nekako što ti kažeš, je bi ga i devojke smo jurili koje su slušale Boru Čorbu, ili smo jurili neke koje su gledale ovaj Bolji život, ili smo imali prijatelje po kafanama ovaj o kojima smo pričali, o Šojićevim forama i o najnovim ovaj pesmama Borinim i tako dalje. Tako da ja mislim da su ova dva lika koji su se upokojila, evo skoro, ne znam, reći ti ako se ne slažeš, ja mislim da su nekako i na tvoj i na moj život i na život ovih nešto starijih generacija imali ozbiljan uticaj, kako bi rekao. To sve nije sporno, ali mi ne bi bili mi da jednostavno neke stvari, neki događaje ne gledamo sa druge strane. U ovom slučaju ti si taj koji tvrdi da Bora nije zapravo umro u septembru 2024. nego da je umro 2019. godine. I to si čak na nekim objavama, na nekim mrežama ovaj, i objavio i prilično oštro zastupaš taj stav. Ajde malo pojasni. Ja sam to tebi rekao, nije da se kajem što sam rekao, ali gledaj, vidiš o čemu se radi. Imamo sad jednu širu temu. Ja sam, evo danas pre emisije, pošto se Bora ovaj je sahranjen, pa je sada još malo izlaze tekstovi o njemu, znači kakva je bila sahrana, ko je bio tamo, nažalost nije baš bilo na nivou koji bi trebalo, ali ajde. I ovaj, onda je ponovo su u nekim novinama napisane Borine biografije. I sad ja ovo zadnja dva dana, uglavnom, znaš, većina novina napiše ono kratko, ajde što bi se reklo pola strane, bio je ovaj frontman Riblje čorbe, toliko albuma i tako dalje. Međutim, na dva mesta je izašla ovaj za divno čudo jako detaljna Borina biografija, na primjer na 7-8 strana, i to ko hoće da čita. I tu je sada, pravo da ti kažem, ja sam to pročito i onda sam shvatio da stvarno Bora imao neki buran život, kako bi rekao, koloritan, buran život, svašta mu se dešavalo od onih dana ovaj čačanskih, kad je pravio sranja po srednjoj školi, pa kasnije kad je krenuo karijeru, kad je postao popularan, kad je pisao te pesme Lutka sa naslovne strane, kako je bio u grupi, jel tako, Suncokret, kako je pisao, ne znam ko, pa ovde sve pišu, kad je koji album izdao, koje su pesme bile, kome je pisao, na primjer, on je najpoznatiji u stvari, ako ćemo tačno, kao tekstopisac, a ne kao muzičar, jel tu ostavio najdublji trag. I pisao tekstove i za druge, ja mislim tu je njemu vrh. I onda šta je zanimljivo, u te dve jako detaljne biografije neke stvari nisu unete, jednostavno su izbačene iz biografije. Međutim, onda ako bi tu zamero, onda gledaš što ti je isto, znaš, kad su naši pisali tamo od Nemanjića, ne znam, ovaj životopis Svetog Save, to napiše njegov najbolji ortak tamo, Arhimadrid, i naravno Očisti okit i ne može bolje, jebi ga. Onda kasnije kad imaš biografije i naših, ne znam, ovaj književnika ili pesnika ili ratnika, razumeš, te su sve biografije uvek onako ulickane, a ako je nešto radio loše, što se svakom dešavalo, to se sklopi. E sada ako radimo to po tom principu, o pokojniku sve najbolje ili ovim uspešnima, stavi samo ono što je dobro, a ono što mu nije valjalo izbaci, jednostavno izbaci, zažmuri. I onda, na primjer, iz ove detaljne biografije, sada kako ti pišeš detaljnu biografiju i pišeš o velikim koncertima koje je imao u hali sportova na Novom Beogradu, na trgu ovaj tada Marksa i Engelsa, u areni i tako dalje, a ne kažeš da je imao i veličanstven koncert pred 80.000 sendvičara, kad ga je platio Vučić i kad je on izjavio, pazi, da on ovaj taj koncert ima zato što Vučić i Dačić rade za Kosovo, a opozicija hoće da otme vlast. To mu je bila izjava za Novosti. I on je pevao pred tim sendvičarima, i što je meni najveća blamaža koju je uradio, da mu je Vučić lično zabranio četiri pesme koje
sme da peva. Jedno, pogledaj svoj Dom Anđela, njegova najbolja pesma i koja će da ostane verovatno zapisana u sve antologije, ovaj, ako bude tih antologija neke rock poezije srpske. On to nije otpevo, znači da je izdo sebe, nije izdo tebe i mene, izdo je sebe, izdo je svoju decu, svoje pesme, jer za lovu nije teo da otpeva te pesme. Ja sam tebi rekao, znaš, to je što je otpevo, to na koncertu, pa ajde, platili ga, muzičari su takva vrsta ljudi, kao i ovi cigani po kafanama, znaš šta mu plateš, tako i peva. I ovi gore, i Bora, i ne znam, Marija Šerifović, i Ceca, i svi oni, oni pevaju tamo da je plaćeno i to im je posao. To su muzičari. Muzičari, zabavljači koji u Rimu nisu bili sahranjeni na grobljima nego van groblja, jer su smatrali tada Rimljani da prostitutke, zabavljači i žongleri ne mogu da se sarađuju na groblju, tu ti i Bora spadaju. I sada to se znači ne pominje. Onda pazi, Bora Čorba je dva puta proglašavam za četničkog vojvodu. Drugi put je bilo to čuveno u selu Ba, gde su ga proglasili za vojvodom uz tri pucnja u vazduh i da se posle toga pilo i jelo i pevale četničke pesme i on je čovjek proglašen za četničkog vojvodu. Pa stani, ako je proglašen za četničkog vojvodu i to dva puta, jednom na Ravnoj Gori pa ponovo u selu Ba, pa stavi mu to u biografiju. Stavimo da to u biografiju stavi u jednoj rečenici negde, to je bilo. I na kraju, ajde to da se ne pomene, ja ti kažem sada loše stvari za Boru, da je to što je Bog ugodio, da se njemu samo mjesec dana pred smrt neki paparaco ga je sliko kako ženinom keru za kojim trči po Ljubljanskom parku, skuplja govna i ono u kesicu i čisti. Četnički vojvoda iz sela Ba. E sada, po meni je sad to pitanje da li to treba da zaboravimo. Dobar je bio Bora, napisao te pesme, dobro podržao je Vučića, pazi, podržao je Vučića i Dačića koji brane Kosovo. I šta je on uradio, pazi, kako su ova dvojica obranili Kosovo, to možeš danas da vidiš. Pročitaj danas, gledaj slike kako se u Mitrovici lepi slika Kosova, one zastave sa mapom Kosova i onim zvezdicama, da se lepe slike preko srpskog grba u Mitrovici. To si imao juče vest. E, za te koji su to omogućili, Bora je držao koncert. Za njih koji su izdali Kosovo. Za njih je Bora držao koncert. I zato sam ti ja rekao i tad, sad se to zaboravilo, hvala Bogu, nismo nam ćori neki da pamtimo loše stvari, ali te 2019. kad je on sendičarima držao koncert, bilo je čuveni naslov, čovek koji je ušao u legendu i izašao iz legende. I sad ti imaš 1% ljudi, ja sam baš rekao, sam ti razmišljao o tome, ja mislim da je broj razočaranih ljudi u njega, posle tog koncerta mali, naprimjer možda svaki deseti njegov, naprimjer fan, da tako kažem, kao ja, se razočarao i više ga ne slušao i kad čuje njegovu pesmu ugasi radio. Znači takih budala ima, kao što sam ja, ali ne mnogo. Takih koji nije mogao tu izdaju da on zna, pazi, imaj ti umu, kad on to, on nije budala, on je inteligentan čovjek, vrlo inteligentan čovjek. I znao je i tu politiku šta se dešava, dovoljno je bio u ovoj zemlji ko ti i ja da zna ko šta radi, ko šta krade i gde je ko. I on je odlično znao ko je Aleksandar Vučić i ko je Dačić, ko Ferče. I on je odlično znao koji su to izdajnici koji su isplanirali da Kosovo prodaju i samo je pitanje kako ide korak po korak i kad će totalno da ga prodaju i to je sad vidljivo. A on je te ljude, a znajući to, rekao svojim fanovima, ne, ovi su dobri. Znaš šta, da je bio zanesen, da je bio izmanipulisan, pa da kažeš, ajde, nije znao, ne, znao je i zbog love koju je dobio, jer mu je trebala da zadovolji prohteve svoje Slovenke, on je to izdo. Tako ja to gledam. Ali sad, da sad nešto kažem na tvoju stranu, to čuveno kažu psihijatri, možda još sam čitao jednu knjigu, ne upoznaj idole. To je bila naslov knjige. Znači, ako imaš nekog idola, sportistu Jokića, ili ako imaš Novaka Đokovića ili Boru Čorbu,
jako je preporučljivo da te ljude ne upoznaješ i ne saznaš nešto iz njihovih privatnih života, jer ćeš da budeš duboko pogađen i može i da ti smeta. I sada ti imaš, ajde da ne upoređujem borbu sa nekim velikim ličnostima, ali mogu. Ti imaš čuvenu stvar, na primjer, da je Dostojevski bio jedno džukela od čoveka, otac mu je bio ubijen od seljaka, jel ih je mučio, ovaj je bio opšte nepopularan, s jednom se ženom razveo, deca nisu teli da ga gledaju, kockar, nepopravljivi, prgav čovek koji se svađao sa svakim, takav je bio Fjodor Dostojevski. Međutim, to znaju samo oni, pazi da ti kažem, neki pasionirani tipovi koji čitaju sve o njemu i sve detalje, pa to nađu, to je izbačeno iz njegove biografije i ne treba ni da se uči. On je napravio najveća dela, najveće romane u svetskoj književnosti, najveće priče koje postoje, i likove Aljošu i ostalog, i njemu se sve prašta, pazi, apsolutno genije. E sada, da li pod istom sistemu mi možemo i da kažemo i ovaj Bora je napisao Pogledaj dom svoje anđele i ovaj Bora napisao druge velike pesme i bio je popularan i sad ajde jebi ga šta ćeš, ovaj podržao je ovog Vučića, prodao se, izdao je sve za pare, pa neka je, znaš. Tu je sad pitanje na koju stranu da ideš. I dalje mislim, znaš, sada ono što si ajde i ti meni pomenuo, mora se priznati da se Bora, kao što se odlično snašao, što ja kažem, u tekstopisanju, koji mu je najjača strana, kako bih ti rekao, ali mora se priznati u tom političkom brljavljenju da nije se baš snašao. On je brio sa SPO prvo, pa posle za Koštunicu, pa je bio uz Đinđićeve, pa na kraju, razumeš, završi i sa Dačićem. Znači, gubio se u toj politici. Ja to ne mislim da je on to radio, da ti kažem nešto, iskreno ne mislim da je to radio dupeovlakački, da bi se svakoj vlasti poturio, nego mislim da tu nije imao, kako bi ti rekao, za tu, što bi rekli ovi naši omladinci, nije imao osjećaj feelinga za tu politiku, a u ovim vremenima to može da ti se olomi o glavu. Tako da, znaš, kako bi ti rekao, eto, to je moje mišljenje, ja verujem, na primer, za, pazi, ovaj srpski narod je sve zaboravio što je mogao da zaboravi, i najveće vojskovođe, i najveće pesnike, ti sada da kreneš ulicom, da odeš u srednju školu, ja sam ti rekao, i da nađeš 10 učenika i da ih pitaš da li ti možeš da izrecituješ 2 stiha iz Gorskog vjenca, na primer, ja verujem da ne bi našao nikog, jebi ga. Ne daj Bože da tražiš iz Plave grobnice neki stih, to niko ne zna, ja smo takav narod, sve smo zaboravili. Tako će i brat Bora, zato što nešto, kakav je on, nego kakvi smo mi, da blago da padne u zaborav, ali meni je, znaš, žao kad ti gledaš, na primer, ne znam ko je bio, gledam neku paralelu, znaš, i u Americi je bio, imao si onog popularnog, ja mu zaboravi ime, country muzičara, znaš, i taj, kako Denver zvao, razumeš, i on je bio onaj country muzičar koji je svirao one kaubojske pesme, bio jako popularan, ali on je pravio i one kao i Bora, neke socijalne kaubojske pesme o životu tih ljudi na zapadu i tako dalje, mukama životnih koji imaju i tako dalje, kao što je i Visocki u Rusiji pevo te pesme i ljudi su ga volili, kao i Bora što je pevo smišljao te pesme iz tog običnog života od nas mučenika ovde. Ali, na primer, za razliku od Bore, gledaj, taj Denver, on je umro, jebi ga, koliko se ja sećam, bila je velika vest, on, pazi, on je najprodavaniji muzičar u Americi, kakav je ovi Michael Jackson i tako dalje, po broju albuma John Denver. Ali, pazi, on je do kraja života, pazi, do kraja života nosio onaj šešir, imao onu bradu i pred, kažem ti, zadnji koncerti su mu bili koji oni ranije, ostaje onaj isti, kako bi ti rekao, američki kaubojski šmeker koga su ljudi voleli i tako dalje. A ovaj Bora, koji je bio legenda, pazi, koji je bio legenda, koji je pričao fazone i tako dalje, koji je bio onako na, sad je umro, razumeš, onako, ne znam zašto, obrijan stalno, valjda ga žena
ovaj terala da liči više na babu nego na čoveka, i to u Ljubljani, pazi, u kojoj je pobegao iz ove Srbije, čiji grb ima na svojoj ruci, i onako, da ti kažem, među nama rečeno, baš je onako bedno umro u nekoj bolnici i zaboravljen, da nije napravio u zadnjih 5 godina ni jednu pesmu koja se pamti. Tako da mislim, znaš, da ga je stigla neka božija kazna za tu izdaju 2019. A žalosno je, žalosno je tebi i meni. Ja sam mu, bre, pazi, ja sad pričam nešto kao protiv njega, ja sam mu bio na jedno 7-8 koncerata. Bio sam na koncertu kad je imao sa Đorđem Balaševićem koncert gde je bilo 50 ljudi u Domu omladine, bio sam tamo. Bio sam mu na čuvenom koncertu gde je bilo samo 300 ljudi u Dadovu, kad se zvao Valovi, Zlatni Valovi Dunava, kad je prvi put druga gitara tamo izašao, mladi Momčilo Bajagić. Gledao sam u taj koncert koji je bio u hali sportova, puna hala sportova, ko oko, svi pevaju u glas. Sećam se, on ajde zadnju pesmu i onda mi svi pevamo zajedno sa njim. Važno je samo dobro se zezati, ako se sećaš te pesme. Pa onda se sećamo na tadašnjem trgu Marksa Engelsa, pun trko oko, ja se guram tamo u prvi redove, peva Bora, isto ono, pogledaj sam svoje anđele, tu mu je bila, na primjer, glavna pesma. Tako da sam ja, kako bi ti rekao, bio i ostao nekako Borin fan, ali razočarani. Eto, to da ti kažem. Da. Pa dobro, vidi, da ti kažem jednu stvar, što se tiče toga proglašenja za četničkog vojvodu, da se ne lažemo... Dva puta je. Ti američki četnici birali su svakoga za tog vojvodu, tako da to, ne znam, mislim, nisu nešto neka respektabilna sila, razumeš, obrukaša se ti ljudi koji su nekada bili u naciji, borili se za državu i tako dalje. Znači, to ne smatram, mada ti naginješ ka toj strani preko Barskoj, tako da ti je ta činjenica da jedan četnički vojvoda skuplja kreće govna pogodila. I mogu da te razumem kao neko ko ima tu... Kao ekstremistu, je. Da, kao ekstremistu, da. A ovo drugo, vidi, ja bih bolje rekao jednu stvar, to sam ti rekao ono kad smo se prvi počuli, kada se sve to desilo, pa vidi, kako ja to vidim zapravo. Bore bio Srbin. Bore bio klasičan gedža. Šta to znači? Znači, inteligentan, hrabar, postojan, kad treba, kad je frka, razumeš, duhovit. Dobar, naravno, pa inteligentan mora biti, da, i duhovit. Ali šta? Kada prođe frka, on će te zajebati, daće ti krv, daće ti šta god treba. To je Srbin, Gegula. Znači, to si da kažeš, on se dokazao kao Srbin time što je tamo pevo. Pa vidi, kada prođe, takvi smo ti mi. Je li tako? Znači, kad je rat, kad je neka nevolja, ne postoji bolji narod na planeti. Narod izdržljiviji, trpivljiji, koji će da pomaže jedni drugima i tako dalje. Kada to prođe, prvi komšija koji ti je, ne znam, davo vodu, davo da jedeš, delio s tobom, šta ima da se pojede, juče, sutra, kada sve nevolje prođu, prvi će da te izda za 100 dinara. Da te proda za 100, 200, 300 dinara za nešto sitno. Takav je bio Bor. Ja ga tako vidim od kako... od davnih dana je meni on tako, on je jedna klasična srbenda koja kad je srbovao, ali kad je došlo vreme da se uzimaju pare, onda je on jednostavno lagano se prodao, nije uopšte imao, kako da kažem, u prvo vreme je to radio iz ideala, znaš da je bio i sekretar valdo ministarstvu kod Kojića, onog iz SPO, kako se zvao. Znaš, prvi je pričao, ne znam, ono, pljuvo je tu o slobi, baba Jula, ne znam i tako dalje, neću da budem član mafije, a onda je na kraju, znaš... Postao član mafije. Tako je. I vidi, sve ovo što si ti meni pričao, odnosno našim slušalci u Brestu, ne meni, o Bori, meni je jedna ideja, nekako jedna misao prolazila kroz glavu, a to je da... Zašto je, da je zato, znaš, baš zato što je bio, kako da kažem, jedna od perjanice režima, zato je napravljena tolika frka. Zato apsolutno svi mogući portali, vesti i ostalo peglaju o njemu. A pada mi na pamet, znaš, ako bi gledao koga mi je više žao sa aspekta muzike, i tog čoveka mi je izuzetno bilo žao, i radili smo neke emisije, to je Toza.
to je Tozovac, jedan vrhunski muzičar koji je bio i pesnik i tako dalje, ostavio neke divne stihove koji će sigurno da ostanu, ne sporim ja da će i Borini stihovi da ostanu zapamćeni duži niz godina, ali recimo te čovjek je otišao relativno tiho, nikakva frka nije pravljena oko toga. Znaš, tako da, hoću ti kažem, sve je relativno, znaš, a da ne pričamo o nekim divnim kvalitetnim ljudima za koje nismo ni znali da su živjeli tu pored nas, koji su bili ozbiljni naučnici, ozbiljni umetnici, dobri ljudi, časni domaćini, ne mora ništa drugo da bude, samo neka bude pošten, vredan i častan domaćin, pa niko to ne objavi, znaš, niko ne pravi problem oko svega toga. Ali naravno, to su neke druge priče, tako da, ne znam šta ti kažem, jedino što me drži, ja nisam fan riblje čorbe, da se razumemo odmah, a ja, to je Bora isticao, ja pripadam onoj drugoj kategoriji, ja sam više zazru. Zato što lično mislim da svaka čast Bori, ali najbolji kantautor XPU prostora je ipak Branimir Džone Štulić i čovek koji je dokazao da živi svoju priču. On je, kada je ovde sve ovo počelo, nije stao ni levo ni desno, nije hteo, kaže ja sam ovo, on se spakuo, otišao, vozio taksi u Holandiji, povuku se potpuno, jer je smatrao da je nemoralno da radi to što je radio u zemlji koja više ne postoji. Da li je to pametno, kaže... Samo da ti kažem, sad podsjeti me, možda naši slušalci i neko da ne zna, pazi, kad je Džoni Štulić bio, ajde u vrhunu, ovo što ti kažeš, on je znači u jednom momentu u vrhuncu popularnosti, a država se raspada, pazi, i počinju da prave sranje. I onda on ima intervju na najgledanijom mestu, ja mislim da je bio Studio B ili tako nešto sa ovo Mojsilović, kako se zove, izvini, podsjeti me. Mirjana Bobić Mojsilović. I tad je, pazi, Mirjana Bobić Mojsilović u to vreme top forma, najpopularnija i najpopularniji lik Džoni Štulić sad dolazi kod nje u goste, a ide live, jebi ga, razumeš. I onda on onako otkačeno nešto, sad se mi zaboravio priča i onda mu ona kaže u jednom momentu, pa dobro što se tiče ove politike, jesi ti to neke angažovan, i ona ovako ozbiljno kaže, da, angažovao sam se, odlučio sam i da osnovim svoju političku stranku koja će zvati Goli kurac. I tu ova skoči i kaže, dobro Johnny, jesi obećao da nećeš da psuješ, jesi rekao da nećeš, jesi mi obećao, pokaže, znaš šta, ja nisam psovo, nego sam ti samo dao ime koje imam za stranku, to nije u redu, ova se iznervirala, tu pukla je, ja znaš, ali eto ime za stranku koje je dao Džoni Štulić, ovaj boljeg nema. I druga stvar, on je, jednom sam ja, da nisam tu pametan, sam pročitao od jednog tipa koji je rekao, šta ti misliš, na primjer, o Dačiću, Vučiću, Đilasu, ne znam, Marini Tepić, ja ne znam koji sve postoje ovi političari, Jordan Jorgovanki i tako dalje, šta misliš o svima njima? Pitao je, ne znam čije intervju bio, nekog pametnijeg tipa. I on je rekao, slušaj, ja isto mislim ono što je o njima napisao pesmu Džoni Štulić, a pesma čuvana se zove Kurvini sinovi, razumeš? Tako da je Džoni bio legenda, ali opet, gledaj, kad sam ja bio mlad, znači ima jedno 40 godina ili 50, tad je izdata u to vreme, kako bi ti rekao, bio i to u vreme druga Tita, pazi, je izdata velika knjiga u boji koja se zvala Rok poezija. I to je, ali to su bili strani ovi, kako bi ti rekao, iz inostranstva je poezija bila, ne domaća, i to je Antić, neki čuveni, prepevao te pesme, i glavna pesma tamo koja je bila broj 1, o njoj cela priča je bila Bob Dylana Hard Rain. I onda je on vrlo lepo imao taj uvod i objasnio, znaš kako to ide, u početku kad je krenuo taj rock'n'roll, onda su tekstovi bili mala, dođi vamo, igraćemo oko sata, obuci svoje crvene cipele, nemoj da te mama vidi, rock, round the clock. To su uglavnom bili takvi tekstovi. E, onda su se pojavili polako, ali sigurno, kako bi ti rekao, nadareniji muzički autori, eto kao što je Bob Dylan ili Jim Morrison ili ja sad zaboravio sam koji su pisali pesme koji su imali umetničku vrednost, koji su imali umetničku pesničku vrednost. Evo Bob Dylan, da li je na prevaru ili nije, ali dobi tu Nobelovu nagradu, ali mi treba da ga volimo, jel tako, rekao je da su Hrvati fašisti i tužili ga i izgubili.
I, ali kažem ti da sad, kad bi sad neko imao volje i snage, neki stručnjak koji se time bavi, da napiše knjigu Srpska rock poezija, razumeš, da tu knjigu napiše i da tu, na primjer, to je bila antologija i tu bi, na primjer, ajde da uzmemo koliko ide antologiju, izvini, ja to pisana slabo je, čitam. Pisana je, pravo, kažeš malo sa vremenom, pisana je ta antologija i upravo to što si rekao, Bora je bio, za njega se smatra da je bio prvi koji je pisao tu vrstu socijalne poezije, čak je i tvoj omiljeni domaći autor Matija Bećković izjavio da kada se na engleski prevede reč Bora čorba, dobije se, prevede se, to se kaže Bob Dylan i obrnuto. Ali vidi, sve se ne, ali sami, ja. Teo sam ti kažem, ne, tu se, izvini, ne slažem sa izlapelim akademikom Bećkovićem, jer je Bora odličan, ali ne može da se meri sa Bob Dylanom, sa njegovom poezijom, ali je Bora vrh. Ali hoću da ti kažem, u toj, sad više, vidiš, nisam znao, ali ja smatram da se napravi sada, na primjer, uzmimo da neko, ali objektivno, neki ozbiljniji, napravi 100 najboljih rock tekstova, ili ta, kako bi ti rekao, na srpskom jeziku. Od tih 100, ja mislim, ajde ti me ispravi, ali ja mislim da bi bar 10 pesama bili Borine u toj izboru. Znači tu Bora nema... Ma nije nema... sporno, vidi, ti sad od nekoga koja je jako napadao krećeš jako da ga braniš. Ne, nije sporno, Borina veličina umetnička ne može da se ospori. Možeš da ga voliš ili ne voliš, da smatraš kao što ja smatram lično da je Johnny bolji, čak ne smatram, pogledaj da on svoje anđele proglašena za rock pesmu 20. veka i tako dalje, lično smatram da mu je pesma Prezir, čini se sa stihovima Tebe sa su i počeli emisiju, po meni bolja, jer je nekako aktuelnija, ali ono što je Bora izgubio i ono što sam mu ja negde zamerao, to je paralela koja postoji kao sa Đoletom Balaševićem. Znači, kada si pokojni, kako ga ti zoveš, panonski govnar, kada si punio dom sindikata i Sava centar, kada nisi mogao da se mrdneš nigde, kada su te i Hrvati i Slovenci zvali četnikom, onda si ti pravio viceve, isto kao i Bora o nekim bečkim konjušarima i tako dalje. Onoga trenutka kada su mu se granice otvorile, onda su... Onda je Đole odjednom se setio da je polu Hrvat, da je u stvari deda mu Mađar, da on nije baš nekakav Srbin i ima onu čuvenu izjavu, tako mlada je već Slovenke. Znači, jednostavno prodao se, prosto rečeno prodao se za pare. Nije problem to što si ti rekao, ja se slažem prodati se za pare, svi mi radimo za nekakve pare. Ali postoji način da se to uradi, znaš. Ja Prolivera nikad nisam nešto posebno volao. Bio mi simpatičan ono kad sam bio klinac, one na daline i ono. Ali već ova kasnije ove gluposti mi se nisu dopadale, ali jednostavno poštujem njegov stav. Neću da dođem u Srbiju, ljudi su mu davali ozbiljne pare, znači baš ozbiljne cifre. On je rekao, ali on je jedini, ja mislim da je on jedini, on čak je Tereza. On je Mišu Tereza. Kovač. Dobro, Mišu Kovaču je, smo ubili sina u ratu, znaš. Pa ne, onda čak je... nismo, čak i nismo ga mi, čak, i, čak i nije poginuo od strane Srba, nije, mi je gubili. A nije, ja znam, bila je ta priča. Bila da je, njemu je to interpretirao, nije, na kraju je zapravo otkriveno da je to neki, da su gubili neki Hercegovci, ali to nije bitno, ovi njegovi ustaše dole. Ali vidi, samo se radi o tome da jednostavno mogu si to da uradiš sa mnogo više stila, kao što su radili, ne znam, Plavi orkestar, nije stao na jednu stranu, otišao tamo, čutao, čovjek radi, piše pesme i tako dalje, komponuje, znaš. Mislim da su to mogli da urade, da je to i Bora mogu da urade, znaš. Jedino gde mu skidan kapu, ostao je dosledan, nikad nije održao koncert u Hrvatskoj, to je rekao neću i to je to. Znaš, a već je taj stav prema bečkim konjušarima, kako ih je on zvao Slovencima, malo ublažio. Ali opet kažem, nije čak ni to, ajde i da kažemo čak i to da nije problem. Jednostavno do kraja, ono što sam ti ja rekao, zašto ja ne bi pljuvao po Bori i ne bi mogao da držim takav stav kao što imaš ti, da je on umro 19. To je kada je sad ovih dana išle su te pesme njegove i tako dalje. Ja sam se zapravo setio jednog detalja, a to je da su sve neke moje ljubavi u mladosti, neke žene, devojke tada i tako dalje, vezane, svaka pesma ima neki svoj lik. I prosto
On je bio deo naše mladosti, deo naše intime, deo našeg odrastanja. Eto, ja bi ostao na tome i neka ostane tako. Pa sada neka istorija sudi o tome, a slažem se da treba pošteno reći ovako i onako, kao što na kraju bi rekao da ipak Johnny ostao jedini dosljedan svojim rečima, okrenuo se i otišao kad je vidio da je ovo sve zajebavanje, i dao nam je neke od najvećih misterija zapravo ex-u rock'n'rolla. I moram da spomenem kada je Pavke, čini mi se, sa Balkan Info imao slučajno naboj intervju sa Johnnyjem nekih pola sata, ono je bila katastrofa, mislim, dečko je otišao da priča sa Johnnyjem, nije znao šta da ga pita. Ja sam slušao taj intervju i bio sam ono, rekao, daj, momčino, bre, mislim, izbrisao bi te, i dobio si intervju projekta koji nikome nikada da intervju. Tako da, jednostavno, hoću da kažem, eto, šta da mu radimo, opet kažem, divna jedna glumica, ne slaže se s tobom da nije, ne, ona je igrala, bre, u najkultna predstava ti, ona koju smo svi mi gledali. Boba je Uhu, je li tako? Boba Uhu koja je izvuđena nešto. Ona je lansirala, jebi ga. A da, u to originalno 2000 i nešto predstave odigrala, razumeš, tako da ne bi se složio da ona nije, ona je više pozorište ostvarila velike role i bila je, nije možda bila toliko na televiziji, a mi nekako smo i filmovima, mi to nekako više smo vezani za te televizijske uloge, a ne toliko zato možda kažeš, ali se ne slažem, apsolutno žena koja je puno igrala, puno radila i zaista divna i kvalitetna glumica i kažem opet kvalitetan čovjek i smrt Siniše Pavića, koja je to, ovo je na kraju taj talas koji je došao sa Borom i priklopio sve, to je... I ja sam samo hteo da ti dodam, ali ako sam malo prolupo ti kaže, ko što mi kažeš, ali kad sad pričaš za Johnnyja Štulića, onda bi sam slušao neki, neko koji je skoro sad, pošto je Duci Simonović imao intervju koji je izazvao uzbuđenje na ovom Tanjugu, kad je objasnio neke stvari koje ja i ti znamo, jer bi ga Duci to priča već godinama. Ali onda ovaj jedan tip koji kaže, voleo ti, ne voleo Ducilja, a ti ja ga obojica volimo, je li tako, na neki način. Ali ovaj rekao... Šmekere, mislim, čovjek isto šmekere, ali ovo što je rekao... Veruje, ja to izuzetno... Ne, ali ovo što ti kažeš, evo ti potvrdim, se slažem, ovaj čovjek baš rekao njegovu karakteristiku, a koju isto ima Johnny Štulić, a nemaju ovi govnari, razumeš? A da je on u stvari živeo onakav život kakav što priča, razumeš, ono što priča i govori, on tako živi, ne pali on narod, ne priča o nečemu drugom, i to su i Johnny, eto, i Duci, razumeš, oni taki kako jesu, ali su principelni, ostali su takvi, to priča i ne pomera se i ne prilagođava se, razumeš, situaciji. Ali dobro, šta da ti kažem, ovo sve pokazuje, ajde, što ti kažeš, Panonski govnar i Bora Čorba pokazuju, sada mi treba da imamo, da idemo u neke druge teme, koliko lova utiče na ljude i koliko je, ja sam tebi jednom pričao da je u Australiji situacija u kojoj sam ja živeo jako mirna i povoljna, zato što svi veruju istog Boga, nema više bogova, razumeš, pa da bude frka. I oni tamo svi veruju istog Boga, u Boga dolara. I to nije loše, razumeš, jer onda to smanjuje neke tenzije za ratove, jer tebi je mnogo važniji dolar nego sad Hrvati i Muslimani ili ne znam šta. To je pozitivna stvar, ali negativna stvar tog Boga dolara, da se njemu klanjaš i da znači, što vi kažu, cilj opravdava sredstvo, i ako je cilj da se Bogu ugodi, znači da se uzme dolar, onda možeš da radiš šta hoćeš, onda možeš da pevaš kome god hoćeš i druže Tito, mi ti se kunemo, ko Zdravko Čolić ili Dačiću, ko što peva Bora Čorba ili ne znam Karleuša ili ne znam koji političari, sve je to opravdano zato što vajde ima. Vajde ima. I to je, sada imaš malo ljudi, pazi, vrlo malo ljudi koji, ja sam to tebi i pričao, u toj Australiji gde imaš crnaca, belaca, žutih, zelenih, vijetnamaca, makedonaca, nema koje nacije nema, i šta je zajedničko, da je samo jedna nacija otporna na virus dolara. Ovi svi ostali to ide i svi ostali su time zagriženi i svima posle izvesnog vremena pada na prvo mesto, i to je tragedija i Borina, zato to pričam. I on je ušao u tu kolotečinu koji mi svi je.
Tako da je to tako. I bi ga lajde na kraju, i malo sam ga ja, ovaj, što bih rekao, raspalio, ali na kraju smo se ovaj ipak, lepo si ti to rekao, nisam očekivao ovaj, da ćeš to da kažeš, a u stvari najveća istina da je on Srbin. Je bi. On je Srbin, a mi živimo u zemlji Srbije. I onda iz, te, iz tog zaključka sve što je on uradio je u skladu s time što je Srbin i u skladu sa društvom u kojem je živeo. Sve je u tom okvirima. A ovaj Džoni Štulić i ovaj, ovaj Duci, oni su uspeli kao vrlo retki da izađu iz te, ovaj, iz te, što bi rekao, ovaj, baš eto da ga pomenim, Džoni Štulić, iz te ustajale žabokrečine, dok ja i ti nismo. I ja da ti ja sad lično pričam u svom životu, kad sam ja prodao svoje ideale neke životne ili nešto zbog para da bi nešto radio, pa da se blamiram, a jesam je. Jesam, razumeš, da nije baš nešto prerano, ali opet radio sam neke poslove koje nikad ne bi radio da sam pun para, kako bi ti rekao. I uradio sam nešto da ja sad imam par miliona dolara da živim lepo i da me baš briga za sve, nikad ne bi stvario neke ovaj blago ponižavajuće uradio što moram, jebi. Ali nisam opet, jebi ga, opet je tu čovek da ima neke crvene linije i da ne pretera u tome, znaš, da baš ne ide protiv svojih najosnovnijih ovaj principa. Ja sam imao tako, kažem ti, ponudu koju sam odbio skoro milionsku, ovaj, da se bavim nekim ovaj prevarama sa tarot kartama, što mi jedan čovjek namešto da se lepe pare zarađuju, pazi. Lepe pare da treba se zarađuju tako što ćeš da gledaš tarot o nekoj osobi i da preporučiš posle čoveka koji će da skida crne čini 1000 evra po poručbini. Ja sam, na primjer, to odbio, živeo ko bednik. Ja sam odbio zato što sam smatrao da je to preko crvene linije. To je preko crvene linije da ti lažeš i pališ ljude, da, da su oni bolesni, a da će neko da ga izleči. Bože me oprosti, iako ovako, što bi rekao predsjednik Vučić, nisam neki vernik, ali ipak verujem u neku karmu ili da će nešto da te potrefi. Eto, tu sam, na primjer, ispao ovako, što bi se rekao šmeta. A sada... I tu ispao pravi Srbin. Nije da baš veruješ u Boga, ali nije da si baš vernik, ali veruješ u sudbinu. Pa bate, nije ono da veruješ Boga, a znaš šta, ne veruješ u Boga, ali na Svetog Iliju crveno slovo, nemoj nešto da radiš, trefi ti da nešto, jebi ga, to ti je to. Kad ti već kod sudbine posjeti ezoterik, ti si čitao neko proročanstvo, ja bih završio s tom pričom, grčkog svetitelja nekog, ovaj, čemu se to radi? Pa to je danas izašlo u novinama, u politici, sveti starac, neki Efodidije, tako nešto sa Rodosa, nam poručuje, pazi, u naslov velike, čuvajte predsjednika, Srbi čuvajte svog predsjednika, pa on sad to priča i tako dalje. E sad, pazi, ja malo sada da opet, pošto si ti ozbiljni vernik, a ja ozbiljni nevernik, pa da se tu ovako na kraju posvađamo, ja to nikad nisam shvatio, na primjer, ja sam pratio neki website, ovaj onaj, i onda imaš, kaže, starac taj iz ruskog manastira u Sibiru, pazi, on je znači kao mlad postao monah, u neku pećinu, jebi ga, ili ne znam gde u Sibiru, i sad je on tamo hrišćanski mislilac i sada on nama šalje neke poruke. I taj starac ruski Sergije, razumeš, ima tekst koji se zove Kako vaspitavati decu. I on ima tekst na tri strane. I sad, pazi, ja koji sam imao troje dece, koje sam od pelena ovaj, čuvao i gajio, koje sam vozio na rođendane razno razne, maltretirao se u škole, ispisivo, upisivo, vodio ih, jurio ih, troje dece, nije lako, jebi ga, znaš i sam. I sad će meni ona iz pećine koji nikad ništa nije video o tome da mi govori. I ovaj, pazi, sada sa Rodosa, koji se ko Marica razume u neku politiku, on će sad nama, Srbima, ovde da objašnjava kako se ovaj bori da ne uđemo u NATO i tako dalje, znao oni svoje pećine na Rodosu. Tako, bez obzira što su mu nakitili titulu da je sveti otac, čoveče, ti sveti oci mogu da nam pričaju o nekim stvarima iz hrišćanstva, o molitvi, o postu i tako dalje, no i meni priča on kako ja da gajim decu. On iz pećine. Vidi, evo, za one koji ne znaju, ja mogu kratko da pročitam šta je dobri starac, sveti starac Elpidije sa Rodosa rekao. Mudri.
za sveti starac, zovu ga, kako on je starac, jel, ali već oni ga zovu najveći duhovnikom Grčke i zovu ga svetim starcem. Da. Jako je živ, ali dobro, poštujem. Kaže Srbi, molite se za vašeg predsjednika, vi Srbi često ne shvatate vašeg predsjednika. Često ga osuđujete. Biti predsjednik Srbije je danas najteže. On ima i grešaka obavljenom politikom, ali ima i puno dobrih i velikih stvari koje učinio i čini za srpski narod. Vaš predsjednik voli svoj narod i voli Srbiju. Nikad neće priznati nezavisnost lažne države Kosovo. Ne. On nikad neće ući u Evropsku uniju i NATO. To treba ceniti. On želi da Srbiju sačuva od stradanja u nadolazećem svjetskom sukobu. On nikad neće uvesti sankcije Rusiji. Vaš predsjednik je državnik. On mnogo zna, ali naravno neće i ne sme javno da priča. A mnogi Srbi ga mrze. No, znajte, ako Srbi u takvom lošem duhovnom stanju u kome se kao narod nalazite, srušite Vučića, doći će na vlast čovjek koji je zabranik i miljenik Lucifera. Taj čovjek i njegova vlast, ako srušite Vučića, ponizit će vas i osramotiti kao niko u istoriji. Postaćete roblje u sopstvenoj državi. Zapamtite, iako je predsjednik Vučić učinio neke greške, on neće izdati. On je posljednji pravi državnik koji će vladati Srbijom. Tu bi ja dodao najbolji smoko nam je on. Ne, slušaj, ti kažem, ja bih rekao da ovaj... Samo da nastavim, državnik, a ne marioneta, posle njega, ako se kao narod ne kajete, doći će na vlast izabranik Lucifera, molite se za vašeg predsjednika, a ne osuđujte ga, molite se, to je hrišćanski naveo o svojoj poruci srpskom narodu. Dobri starac LPD je poručuje Srbima, znači, čuvajte, molite se, nikad nas neće izdati, nikad nas neće, on je pravi čovjek, a mi smo magarci koji to zapravo ne vidimo. Ne, ja moram da zamerim jako nešto ocu Efidiju, jer on verovatno nije najbolji upoznat. Pazi, ti imaj na umu, to sam negde pročitao, u zadnjih, od kad je Vučić na vlasti, to je na primjer 10 godina, u to vreme Radio Televizija Srbije je napravila, ja mislim, jedno 5000 priloga o Vučićevu, njegovim izjavama gde je bio ovo ono što je uradio. Od tih 5000 priloga, ni jedan, pazi, od 5000, ni jedan nije bio negativan ili sa kritikom. Ni jedan. Zašto nije bio ni jedan? Zli ljudi će da pomisle da smo mi kao Severna Koreja, da ne sme ništa da se priča. Ne, nego zato što on u stvari nikad nije ni pogrešio. On nikad nije rekao nešto što nije tačno, nikad nije slago, nikad pogrešio, nije, on greške nije pravio. E zašto ovaj sad priča, on je nekad grešio, to nije tačno, on nikad pogrešio nije. I onda kaže, on je pravio greške. Koje je on greške napravio, čoveč? On jednu grešku nije napravio. Zato ovome iz ove izjave treba da se izbaci, trebali su ovi u novinama izbaci ovo da je on pravio greške. Ne, nije on pravio nikad greške, čoveče. Ajde, reci ti jednu njegovu grešku ako možeš da se setiš. Ne možeš, naravno, nemoj da govoriš. Znači, to mi je zamjerka kod Svetog Olimpija, trebao je... Elpidija, kažem ti. I dobro nas je opomenuo, znači, Lucifer je iza sledećeg predsjednika ako dođe. Dobro je, odlično, eto što ja ti kažem. Meni je drago da starac Elpidije od 100 leta se rodio, se slaže sa nama, da mi treba da proglasimo našeg sadašnjeg predsjednika za imperatora, doživotnog imperatora, da jednostavno Srbija sa njim postane carevina, imamo mladog carića, tako da jednostavno imamo vitezova koliko hoćeš, grofova i ostalo. Jednostavno, meni je drago da mi dobijamo sa Rodosa, dobijamo input. Ne, ja posle ovog, pazi, koji nas podržava u tome, da. Ne, Nenade, mi smo imali sužene poglede kad smo ono govorili o toga da on treba da bude doživotni predsjednik i da mu damo sve titule, ali zaboravili smo da može da bude i svetac, pazi. Ali znaš šta mi je tamo zanimljivo? Kako taj dobri sveti Elpidije sa Rodosa nije video da je Vučić u crkvi ukrao pare? Ma nije to, to je... Kad je bio u žici, pa čekaj bre, pa slikala ga kamera. Pa bila je frka malo. Daju mu pare da stavi na ikonu, on stavlja u džep. Pa nemoj da se zezamo bre, kako se zove, kako te nije zravote. Ajde što razumeš, prodade sve živo, znaš, verovatno, ne kažem, nemam dokaze, ali znači, pretpostavim uz neku veliku proviziju. Ali čekaj i onih 100-200 dinara, neki 1000 dinara, znaš, mislim da ne staviš na ikonu.
Tako da kako je to prozorljivo Melpidiju promaklo, to me sad zanima, znaš. Kako se to desilo? Da li on kad je ušao u žiču, razumeš, jednostavno ti valovi koji dopiru do Elpidija se Rodosa su presečeni ili ne? Sad to bi trebalo istražiti, šta se zapravo dešava? E, Nenad, ajde, raspričali smo se, ja znam, ti si mi jednom pričao da ti ne smeš zbog pravila, jel tako, YouTube-a da puštaš pesme, jel tako, u ovim razgovorima. Ali eto, šteta je da ne možeš, pa da završimo ovo sa pogledaj dom svoje anđele, ili kad bi se ja pitao ravnodušan prema plaču, da bude to nešto in memoriam za pokojnog Boru Đorđevića, nek mu je laka crna zemlja i nek mu Bog da rajsko naselje i večiti pomen među živima. Šta da ti kažeš, šokirao si me ovom zadnjom izjavom, zato što znam tvoj stav. Danas si bio, baš si me iznenadio i moram da priznam, razočarao si me, jer ja sam mislio da ti držiš da je on ipak umro 2019. Ne, on je umro 2000, ali kažem ti, potpuno si me promenio, razumeš, jer to sam već 2-3 puta doživeo da se nešto desi, razumeš, to je negativno i tako dalje, i da neko lepo iskomentariše, slušaj, pa kaže, to je Srbin čovek, razumeš, mi smo u Srbiji, razumi to kroz naš mentalitet, vajda na prvo mesto, pazi, vajda na prvo mesto. I onda si ti meni to objasnio da je čak Bora na neki način i dokazao da je Srbenda na time što je iskoristio priliku da se ogrebe i da proda nešto, tako da onda sad si mi to rekao, pa sam, to je uticalo na mene da promenim, tu je, pazi, sada povežemo to sa pokojnim Sinišom Pavićem, koliko je on puta u svojim serijama u stvari to isto pokazao. I kakvi smo i Šojića i celu stvar. I Šojić, pazi, nije negativan lik, bez obzira koliko on krade, koliko ima, kad ga gledamo. Naprimer, taj čuveni Šojić. Niko njega ne smatra za negativca, za džukelu i ovo ono, nego ga svi smatramo kao proizvod srpskog društva, kao Srbina pravo koji se našao na tom mestu da može da drpa i to radi, zato što mi tako radimo. Tako smo stvoreni. I zato treba Boru opravdati, što ti kažeš, možda mu je i to i pozitivno da je iskoristio tu celokupnu situaciju. Hajde. Ja bih za kraj rekao, nek se dobri Bog smiluje svima, pa i nama dvojici.